porodilište u Kragujevcu u potpunosti je rekonstruisano, počeo od elektro i vodovodnih instalacija, a prvi put je u svih 6 porođenih sala uveden sterilan i klimatizovan vazduh i porodiljama je obezbeđen pun komfor, a nabavljena je i druga neophodna oprema za bebe. Napore fondacije Dragice Nikolić da se obnove porodilište u zemlji pozdravio je predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Dakle, ja sam srećan što je počelo iz Kragujevca, a znam da fondacija Dragice Nikolić neće se smiriti dok ne obnovi mnogo porodilišta ili ne napravi mnogo novih porodilišta u Srbiji. I drago mi je da je moja supruga pronašla sebe u nečemu što je za Srbiju najlepše, što sam znao da će njoj najviše i da pristaje u tome da pomogne građanima Srbije da shvate koliko nas malo ima i koliko bi moglo još manje da nas bude. U renoviranje porodilišta u Kragujevcu, koje je trajalo 4 meseca, uloženo je 1,5 miliona evra, a najveći donatori su bili iz inostranstva. Donatori su ljudi dobre volje iz zemlje i inostranstva, uglavnom iz sveta. Gledali smo da ni od jedne državne firme ne uzmemo ni dinar, da to budu privatna lica, uglavnom su donacije iz inostranstva. Od opreme treba da stigne sve što je potrebno, znači kompletno od velikih aparata do sitnog potrošnog materijala. Mi smo čak i istupili u kontakt sa nekim fondacijama koje će recimo mesečno ili na 6 meseci slati potrošni materijal za svaku bolnicu koju budemo radili. Rad fondacije Dragice Nikolić na obnovi porodilišta u Srbiji pohvalila i ministarka zdravlja Slavica Đukić-Dejanović, a prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić istakao je posvećeno supruge predsednika Srbije, posebno jer nisu korišćena državna sredstva. U ime vlade Srbije mogu samo da kažem da smo mi veoma zahvalni kada neko ne koristeći državna sredstva obezbedi ovako značajno, ovako vredno, ovako veliku donaciju. Nisam stručnjak za porodilište, ali ovo stvarno divno izgleda i videli ste one bebce koje su se radile da su u dobrim uslovima i prosto zadovoljan sam što je Dragica pokazala da svojom marljivošću, jer čini mi se da su neki novinari mislili da neće baš znati šta se dogodilo ili kako. Ona zna svaku sobu gde se šta desilo. Završna svečanost povodom otvaranja renoviranog porodilišta u Kragujevcu održana je u sali rektorata univerziteta. Fondacija Dragice Nikolić završava do aprila rekonstrukciju porodilišta u Vranju, a zatim i Čačku.